Danas se dogodila jedna strašna stvar. Sve je krenulo od zezancije. Liam, Tin i ja smo se dogovorili da maltretiramo Ines. Ona se naljutila i pobjegla od kuće, rekla je da više neće doći. No, nije prošlo dugo, zabila se s autom. Mi smo odmah krenuli prema njoj, dogodilo se veliko sranje. Kuhala sam ručak, iznenađujuće tiho u kući ne mogu vidjeti aveža. Evo, pogledajte gulaš. Da ne kažete da ja ne kuham. Sad ode odmorit. Nema nikog za kompjuterom, nema nigdje. Idem se ispružit vamo pod klimicu i... čitat bi mogla malo. Vidite šta čitam. Samo ljubav kaže. Joj, daj meni samo ljubav, a ne samo stres pored ovih. Idem uživat. Jej, evo ga, Ličane, otaj! Ide! Još jedna! Ma, ti šista, kud se penješ po prozoru, budalo jednoš da ispadneš? Tri, četiri, oba! Aj opet glavuša, ide. Tri, četiri, oba! Jan! Ne, ne, lik! Nina! Jo, lik, šta radi? Idem ja! Ja ću to odpa! Ljudi! Ne, sedi, ne skočit! Nema... Jo, bože dragi! Stari, ej, dečki, imam jedan dogod. Kud sad ti ideš? Skoči to! Di? Makni tu! Na pod! Pa maknio sam se, nemoj skakat, pa ubićeš se. Ubićeš se ko pas. Ne znam. Ajde. Skače, tvi, tjeti. Slušajte. Ajmo mamu, malo mamu i cezat. Ha? Ja ću slušajte, cijeli dan. Ovak ćemo. Išta tak izudarat. I, dođi vamo. Cijeli dan ju nismo vidjeli, cijeli dan tamo nešto kuva. Čuo sam sada da je završila kuhanje i legla. Idemo se sad malo, idemo malo gnjaviti, a? Da. Ajmo čala, ajte. Ajmo, Tina. Ko prvi uleti ljudi. I ona zna odmah ovako štocom, tako da moramo paziti. Ko se usudi prvi uleti? Ja ću nam skobati sa autiće. Ajde, idemo. I sa autiće. Ajde. Na tebo ti. Dobro, svi ćemo uleti, da. Laktu. Ljubim knjigama samo neki stres. Ovaj vara ovo, ovaj ovog, ovaj s ovim, dok to sve pofatam. Imamo za vas važnu obavijest. Liam i ja vas izazivamo na meč subota 24. u 16 sati na live-u na našem kanalu. Ko nas pobjedi dobit će Saurus Gang majicu. Liame, šta igramo? Match Masters. Obavezno morate skinit Match Masters preko našeg linka koji je u opisu ovog videa. Igrica je besplatna. Tako je i dobit ćete paket dobrodošlice. I zapamtite, obavezno skinite preko našeg linka jer samo tada možete igrati protiv nas. Vidimo se u subotu u 16 na live. A sada idemo na Match Masters. Ja ću izabrati boostera magneta. Evo ga, ja ću izabrati boostera raketu. To, napunio sam boostera, sad ćete vidjeti kad ga iskoristim. Ćao, Liame! Sad idem booster. Pobjedio sam! Liame, više sreće drugi put! Svi skinite igricu preko našeg linka. Čekamo vas u subotu. Ljudi, Ines je odnemio se, mi smo se... Što ima to? To je tvoje oružje, a? Da. Šta ti imaš od oružja? Ljudi, ja imam ovu mačku. Ko će se usudi prvi ruč? Hajde mi. Ja imam pušku. Šta divlja? Iznenađenje! Uzmite! Pucaj time! Pucaj! Alo! Daj, gubite se! Nama je bilo dosadno u sobi, čuješ ti? Nama je bilo dosadno u sobi i došli smo te malo gnjaviti. Skačite, dečki, po mami, ajde! Nemoj, te umorna sam! Ma nisi umorna, ajde, skačite! Cijeli dan čisti mi peglam, Liame! Vrati me knjigu! Moje. Znate vi šta? Ja ću se odselit od kuće, prostite me. Ko će se odselit od kuće? Ajmo, pa ne moramo, niko živiću samo u šumi. Alo, bješ tom puškom. Ajmo, gdje bješ te vam. Filipe, šta si dosadan? Pa eto, nama je dosadno, šta vam, ali tu ležiš. A da se uhvatiš nekog posla? Pol bijela dana ležiš. Sad sam radila, cijeli dan sam radila. Udri u lič, udri. Ne mene, čovječe, nju udri, alo. Tako malo njega. Ličo... Ja se vas bojim. Izađite van ili ću ja izaći van? Ti izađi van! Ja da izađem van. Da. Dobro. E sad ja ode, nemojte me zvat. Dečki, neće ona daleko, ona nema kako otići, ja sam uzao ključ od novog auta. Pa ona će otići onom krntijom. S onom starom krntijom? Jo, pa ostaće bez goriva, ni servis nije napravljen. Ona će otići s ovime. S guzicom, a? S guzicom, mačkom, ljudi, ona će... Ona će... Jer onaj auto nije siguran, razumijete, može puknuti kočnica, može se negdje zabiti, razumijete, kada auto nije servisiran.
Pogledajte gdje auto još, vidite s onim starim, nema šanse da neku dode s njim. Ode ja u grad. Lijepo oni nek se švrčkaju. Uzo frajer ključeve od auta. Neće me zadržat od ja sam starim. Šta on mislio sad? Ni mene sramota Sovimić. Što fali ovom autu? Ništa. Bitno da imam mir i da nisam s njima. Dosta je meni njih. I čišćenje, kuvanje, pranja. Ju! Istina. Ju, dečki, ode u starim autom, gledaj! Ode ljudi! Ne! Ne! Tako. Nećemo špionirati, šta će nam ode još bolje. Bar će biti mira u kući, a? Ode ja, lijepo. U miru su. Ode ona starim autom. Sad ćemo mi negdje otići novim autom, boli nas uo, a? Jel vi vidite kako oni me ne maltretiraju? Ma ja nemam mira, znači očistim, skuham, sve napravim. I umjesto se idu igrat van, da ih Filip nekud odvede, oni me ne maltretiraju. Njima dosadno i mene maltretiraju, pa neće više. Sad ja lijepo ode od kuće, oni nek budu sami, nek ih Filip kupa, daje mjest, čisti za njima. Auuu, i auto mi na rezervi, pogledajte ovo. Ali neću ja daleko otići, a gdje oni mene, mislim neće oni meni tražiti, ali gdje me neće ni naći, a da sam blizu. Mamo, ovdje, dečki, šta će mi sad raditi? Ja idem igrat kompjuter. Samo kompjuter, samo kompjuter, gledali ste prošli video, ja mu zabranio. Nemoj, mogu ja malo? Da. Pa mogu mrviti koliko oči ima se ošla od kuće. Inače, kad je ona doma, nešto ti pali na pod, gotov si. Ili ja ovako, zašto vidiš što ja napravim? Znam ovako želja, znači radim vani ko majmun. Cijel dan na suncu, onda ovako malo. Odmah rat u kući i baca na mene, nije normalna, vidit će. U džim ne mogu. Vidit će Filip na kameri da sam u džimu. U kafić, niti imam para, niti mi se ide među ljude, hoću malo mira, idem negdje u park. Znam, na kupu. Ode ja na kupu. Tamo nikog nema, mir, priroda, bolje ne može. Bomba. Ovdje vam je makadam do kupe, malo nije put, prohodan. Mora se pažljivo voziti, ali sad kad se parkiram ne mićem nigdje. Čekaj, šta ne znaš šifru od svog kompjutera? Pa pogaj! Daj da vidimo, da probamo, pa velika ti slova upaljena. Ajde sad probaj. Lijame, koju ćemo igricu rokat? Roblox. Ajmo, ulazi u Roblox. Ljudi, idemo rokat Roblox, nadam se da nas pratite na gaming kanalu. Znači, link u opisu, imate u opisu ovog videa. Svi nas zapratite na gaming kanalu, tamo rokamo brutalne igrice. Napišite komentar ko nas prati, baš me zanima koliko vas nas prati tamo. Pišite šta da igramo, koje igrice, Roblox, Minecraft. Onaj, kak se zove one druge, onaj... Fortnite! E, ide mojih 5 minuta mira napokon. Uoj, udari u drvo! Joj, šta ću sad? Joj! Joj, jaj, ode auto! Uoj, ubit će me Filip! Joj, za sve on kriju. Evo ga, napokon. Ide najveći bagel. Joj, to je za sve on kriv, ubit će me. Joj, ni ništa. Ništa ni auto. Joj, ništa. Joj, što ovo? Puko branik. Ja ne smijem kucat ni da oču. Sad tek ne smijem kuć. Joj, jesi to može polijepit. Nemam ni žvaku. Bar nemam... Vidjela sam neki dok je vruće, vrućom vodom i ladnom vodom iz termosice neš poljevaju. Ajoj! Joj! Ubit će me ljudi, šta da radim? Joj, on obožava ovaj auto, ko zna koliko košta ovaj branik. Joj! Joj, moram dobro razmisliti, čekaj. Evo stolica neka. Joj, manta mi se, mislim da sam potres mozga doživjela. Joj, otpalo je svjetlo! Dolje! Štopka mi je otpala! A znam šta ću. Znam šta ću. Mislim, nema on srca, ne znam hoće to proći kod njega. Ja ću se pravi da sam se uzlijedila. Malo neke šminke nabacim i šepam. I muka mi potres mozga imam.
I onda mu možda bude žao, makar ne vjerujem da će mu biti žao, briga njega za mene, njem važan auto. I još to otpade ono svjetlo, ono stvarno ružno. Ako se ja našminkam i pravim se da sam izudarana i saobraćajka, da je prava, da sam polomljena, neće on ni gledat u auto. Bar bi tak trebalo biti, reče jadna moja žena. Ja se našminkam, pravim rebra dva, tri da polomim i potres mozga da nije strašno za bolnicu, ali da je opet strašno. I lijepo, neće on je vidjeti auto, neće mi ništa reći. Još će se usrat. Tak će biti. Idem ja njega nazvat. Joj, da ugasim da ne eksplodira auto. Vidjela sam u filmu, ima za se upalit. Joj, nema tu ništa. Joj, evo ovo. Joj, ovo izgleda kao krv, pogledajte. Pukla malo i glava, čelempurka. Malo izpod nosa. Spremna sam, sad kad Filip dođe, reći da sam udarila glavom ili uvjerljivo i da me rebro boli i nogu slomiti, da svaki slučaj ne prepuštam ni slučaju sam da povjerujem da ne gleda u auto. Valjda će brzo. To jest nisam ga ni nazvala, idem ga nazvat. Rokaj ga, Ličane moj, nemoj da posustaješ, okej? Okay? Da. Ko sad smeta dok gejmam, ja ne mogu vjerovati. Gle, mama zove. Baš me zanima šta sad hoće. Halo? Ej, Filipe, čao, slupala sam se s autom. Slupala se? Di si se slupala? Negdje tu na makadamu. Negdje na polju. Možda tam prema kupi. Moguće. Dobro, si ti dobro? Ozlijeđena sam, aj dođi. Nisi dobro? Kaži da nije dobro da je slomila nešto. Aj. Dođi, aj brzo. Ajmo brzo. Idemo do nje. Vidi se s kompjutera. Evo nas, krećemo mi, ajmo, idemo po Tina, brzo. Tine, mama se slupala. Tine. Mama se slupala s autom, idemo brzo u auto. Mislim da je povjerovao, povjerovat, stvarno sam se slupala s autom. Sad da povjeruju da sam ozlijeđena, inače će me zadavit ko zeca. Ajmo, dečki, brzo, ljudi, idemo brzo u novi auto, idemo po nju, oj, koja budala, ne mogu vjerovat. A? Nećeš tići, Lijam, kaže, mama je rekla da se zlijedila, da je nešto puklo, nemam pojma, neka. Ajde, ulazi. Idemo s ovim brzim autom da što prije stignemo, da... Jao, koja budala, kak se mogla slupat, Alija me? Ne znam. Jo, idemo brzo, idemo. Ne znam, pojde je išla, ja. Pojde požuli. Misliš? Da, a ne smijem, policija će me uvatiti, si normalan. Požulim! Evo, idem brzo. Jo, ljudi, rekao sam, nije bila... Dečka, ali nije bila dobra ideja to što, smo ju zafrkavali, jel' tako? Da. Jo, sad treba prvo naći, ko zna gdje ona? Jer to polje je veliko. Pa možda tam prema kupi. Martina, šta misliš, gdje je? Da snimi tam je tamo. Ništa, ljudi, vidimo se kad dođemo tamo, jao, baš mi je žao. Možda je tam prema kupi krenula. Nadam se da nije oštetila auto, ljudi, iskreno. Iskreno se nadam, jer ako je oštetila auto, onda je nagrabusila. Jer ovaj mi je auto ok, novi, ali onaj stari još više volim, nekako mi prirastao srcu. Jako je dugo kod nas, tako da ne doj Bog da je auto izgulila ili nešto. Evo ga, ovdje ima neko polje. Ja mislim da je tu, dečki, šta mislite? Da. A, pa da, tu su neki kamioni. Eno ga, još kam. Ovdje je neko, vidite, tu je neka šuma, sve polje, tu je kupa. Eno, mama! Di je? Eno je! Jo, eno, ljudi, napred, pogledajte! Jao, u drvo se zabila, moguće. Fuck! I malo je krenula u iklet, vidi. Pogledajte, ljudi, di ona, nema je, Liću, nema je. Jao, pogledajte ovo, fuck. Ali doba malo je u ikvec otišla. Misliš? Da, u ikvec. Ajmo, dečke, brzo van iz auta. Mama! Jel dobro, mama? Ne. Pa vidiš da su gudalila. Šta ti je? Jel šta auto, reci mi, ti ne? Da pogleda se šta auto desilo. Da! Šta je auto? Gle šta je napravila, ljudi! Doslovno je pokidala auto! Tata! Jo, gle ovo, otkala! Tata! Gle ovo, palo svjetlo! Jo! To vidi! Vidi, propalo je svjetlo! Jao, skinit ćemo je od plaće, ljudi! Morat ćemo je skinit od plaće! Gle, znak se iskrivio od mečke! Pa i nešta si to napravila? Pa cijelu havariju si na auto napravila, jesi ti normalna? Ti glaš auto! Ne glaš mene, vidi me, polupa!
upadla sam, rebra sam polomila. To! To ti malo kapilar... Moj dira, ta peče. Čaj, šta si bezobrazan, ti goš auto, mama se supa. Ma nije njoj ništa, čovječe, to malo pukla kapilara. Znaš koliko košta poprak branika, ti znaš? Rebro sam slomila. Ma kako, rebro, dej, aj ljudi. Tata! Nemoj, ti nošiš više pokjera. Još ćeš više pokjedat, jesi ti normalan? Kužiš, znaš koliko košta braniti to, ona će to mali spirit nosi, to će proć, ljudi. Ništa, ajmo kuć, idemo pakiraj i vozi natrag. A? Ma ne mogu ni vozit, moram probati. Ajde, mi ćemo to odvesti, idi onaj auto, ajde. A šta s ovim? Ne, mi ćemo guvat taj auto. Misliš? Da dođemo i na onaj da ga guvamo. Ti ne, mama smotana. Ne. A čekaj, ajde da te ja pitan, kako si ti uspjela zabit u to drvo? Pa gle, znači cesta vidi kolika je, kako ste iskrenula u to drvo? Aj... Bila sam uzrujali ste me, uzrujana. Čega se ti uzrujala? Od vas. Čekaj, ova krv je meni nešto čudna. A ne dire peče. Lil, ovo je meni nešto čudno. Deder dođi. Pa de, deder dođi. A rebra moja. Deder dođi, da nije ovo šminka neka. Da nije ovo neka, deder, dema malo. Deder. Ljudi. Da nije ovo neka šminka, a? Vrati te, glupo! Da nije ovo neka šminka možda, a? Ne znam. Beauty touch neki, a? Ti udarila! Lopovčino jedna, bjež doma, ajde! Da pa, kad si bezobrazni materijalista! Vidite što se smije, a dečki, vidi džubreta! Fejkala je sve! Još ću te zgazit, ajde! Bjeru nas! Tako, ajde bjež budalo jedna! Ti si nas cijela prankovat, a? Ona je nas, dečki, htjela prankovat, ali ona je normalna. Ekipa, prokonto me Filip. Ja sam mislila da je on glup, da me neće prokontat, ali proken... Uvo baš uvjerljivo, malo ko da je od cikle izgleda. A što najgore, ovo trajna šminka, to jest tinto, ovo se neće da tako lako oprat. Ja mislim da sam sad jedna drljala, da će meni fino to sa plaća skinit ovaj popravak. A ovaj popravak je barem 800 do 1000 eura. Tak da, kako god ja opet kriva, znači istjerali me s kuće, maltene na silu, maltretirali me, ja nisam svojom krivicom smušenosti razbila auto, sad će mi i to skinit. I ko je tu nadrljio? Aj vi pišite u komentare, jel to u redu da oni mene tako maltretiraju. Pa se stvarno trebamo odseliti. Napišite mi ili da se odselim, ili ako imate nekakav savjet, šta da ja radim da ja njih unormalim i da ih dovedem u redu, nisu nemogući. E, a gle ovo, auto vozi. Budi moralni, ne bi ja to morala ni popravljati, auto ide, samo je branik razbijen i to malo svjetla, šta će mi, neću vozi po mraku, vozit ću sam po danu i dobro. A sad kad dođem kuć, kako će on meni bukvicu čitat, pa to svijet nije vidio. Ko babu u skrinjke, mogli si ona polupila auto, to košte. Eno je, ide doma, vidite. Ljudi, ona je udarila, ja znam šta se tu dogodilo, Lijame. Znaš šta? Ona je udarila auto, ne znam kako udarila ljudi auto na ravnu, stvarno mi to nije jasno. Znam, ona je ljujila ko kreten. Jel tak htjela je driftat? Ona je 100% driftala, jel tako? No, ona... Zadriftala nagroda kočila i eto. Tako, ljudi, ona je htjela driftat. Prednju kočicu. Prednju je stisla, da. I ona je htjela driftat, ljudi, i zabila se. I onda, 100% je tako priča bila. Onda je ona nas nazvala, to jest mene, i rekla kao da se je zabila i da se udarila. Jer uvijek zna da ću ja kao... Zato ona malo udari auto, ono. Nikad ništa strašno nije, ono, čvrkne ga negdje ovo, ono. Jer, kako se... To je neko što baš ja. Da, to košta puno, ono, šta god udariš nije ispod 200-300 eura, razumiješ, onda je uvijek šta si mutavao, usporiš, šta obudio preznja i to, i onda ona sad htjela fejkat, kao da se ozlijedila i onda ću ja kao poverovat to, kao neću oko auta, ništa. Šta si ti to fejkala? Šta sam fejkala? Pa šta ću drugo? Mama, za tebe više nikad nema auta. Vi ćete mi reći. Da, mi ćemo ja ti reći. Ja ću zati novi auto. Koliko si puta pokidala auto? 5-6 puta. Gle, ne još imam auta. Gle, i ovo je otkin... Ispalo ti svjetlo, a nisi ni rekla. Gde makni se ti? Pa šta onda, šta će mi svjetlo danje? Mama, drugi put će spazit kako voziš, onda se nama i slopat, okej? Nije okej, sutra idem na stazu, reli,
i cijelog ću ga skršiti. Jel to okej? Ne. Nije meni važno šta vi mislite, nego šta ekipa misli. Ako ekipa hoće, ja sutra idem na rally stazu, neku stazu i driftat ću dok svi točkovi ne poispadaju. I to snimim lijepo. Evo ga, ko ovaj drifter. E, bravo! Evo, e, ajde, idemo da vidimo kako to mama voli. Evo, ajde, bravo. Ines, dođi vamo. Daj ključ od auta ti, Ličo, uzo. Nemoj, možda te ja prežabim, pa šti vidit. Dođi vamo, ajmo. Tako, Ličo, daj, daj. Da, ima još ovog dva. Ovo ploba dva svjetla, da. Ajde vidimo, ljudi, kako Ines vozi bicikl. Od sad pa nadalje je ovo prevozno sredstvo od Ines. Bolje sama na biciklu, nek s vama u OMG-u. Jaj, da, da, doviđenja. Ljudi! Dosta. E, aj utrka, utrka, slušajte, dođite vamo, odavde se utrkujete, tamo do zadnje bandere i nazad, da vidimo ko će bolje biti, Ines ili Liam. Čekaj, ide i Tin, ide i Tin. Slijedi utrka, Liam, Tin, Ines. Prije nego što krene... Dobro, on je najblađi, ne kvara. Imam jedno, napišite u komentar, vrati se nazad. Ko će pobijediti prije što krenu? Znači, slušajte, idete do onog zadnjeg stupa, tamo i nazad. 3, 2, 1, krenu! Mada, Ines će biti zadnja 100%. 100%, gle, guma je prazna. Ajmo! Gle, Tin vodi, Tin vodi! Ja, Ines. Pa i nazad! Ali Ines je diskvalificirana. Ide Tin, ide Tin! Hoće li Tin? Nisi ti! Hoće li Tin pobijediti? Ajde Tine, gas! Tin, do tamo, do tamo! Tin je pobjedio! Bravo, bravo Tine! Ja sam tamo! Dobar si bio, svaka čast. Ja nijem za mene! Tine, kako ti gariš? Svaka čast, daj pet. Gari li kao lude. Kako? Među mene i Tina, ja sam tamo prvi. Znači jedan i jedan, ja? Da. Okršta će biti sutra, okej? Ljudi, ako neko prodaje neki električni romobil, nek mi se javi da si kupim, zato ću skupit novac. Pa to jedino ćeš moći voziti. I dobro, Ina, šta ti nam imaš reći za kraj? Nije sve u materijalnom i ko šljiva, šljivi lim. Ti bi se od nas ocelila, što opet oceli to od nas? Bitno da. Pa razmisli ću, ako mi neko ponudi tu u komentarima smještaj, možda se je ocelila. Tebe opće neko, pa tebe ne bi uzeli ni dođe. Opet će se fejkat, pogled! Ne smijem vam reći kad sam se odio. Reći vam kad se Tin odio. Tu. Ovo tu. 2019. Ja sam 2016. Opa. U kojem... U kojoj državi živiš? Hrvatskoj. Mama, da to više nikad nis napravio. Šta mi napravite koja sam namjerno razbila? Ako ja još jednom tu napraviš, bacit ću te tu kod pelene ove banane. Pa baci. A vi bacite taj like i subscribe, ako ne bacite taj like i subscribe, vama će se cijeli bicikl pokidat. Gang gang! Don't forget to subscribe, okay?